Kad hoćeš da otključiš. Znade, isto i kod mene, kvaka se podigne. Znaš za to. Kad hoćeš da otključiš ne treba. A za ovo treba A da kad se... hoćeš da zaključaš, mora Pa kod mene dole u podrumu isto je. Tako. Так да, što je fale, gledam, super. Oni bolje работали topla voda, ne? Koje? Bolje, ovo treba to da koriste. Otibre, samo vodu nisam puštio, isključio sam jesenas. Sve rabot. E pa, te tu uvijek je... Ne, super. Te i televizije. Da spavu dvojica, a za nuždu može i da se spušte, one se razvlače. Dobro se. Ovo mi ne raboti. Nešto se pojebalo I nek stoje, dobro da i... A za televizor on ispravan, ama antena nije sprovedena, ne znam ni gdje da probušim, ne bušim bi se nikad. Ne. Ali kje si zjeme nov smart televizor. Ako zatreba može se Da, napraviti. ne. Ne bi ti ja smačio se na internet. Ja, ovo je super moj kupati ovdje. Tu treba samo zavesa da se stavi na ovo. Gore sam stavio, da se postavi zavesa. Pa jaka ti je stancija? Ne, mora da ima zavesa. Pa va? A gledaš ovdje na sred, treba jedno lanče gore da se ne savije ta banja. Da se ne krši. Da se zakači, da ga ne savije. Malo je tesno, ama će vrši posao. Moglo da se pušti malo veće, ja poslije se razmišljam da li je bih. Ne, dobro. Tako je. Drugo šta sam trebao. Jaj kujna. Frižidere ne treba se zeme se ušte. Samo jedno špolje da se stavi.